Dobro jutro svima, gledate Šarenicu Radio Televizije Srbije i danas ćemo pričati o jagodama, pa onda možemo da pitamo da li su one dobre za naše srce i kako ono podnosi sve te jagode i posle COVID-a ovaj period. Pa zatim pričat ćemo malo o humanitarnom radu, onda ćemo da obratimo pažnju na turizam po Srbiji, naravno. Vidit ćemo slagalice. Slagalice za decu i to domaći proizvod. Kaže oni iz kraja iz kog dolaze, to se zove puzle. Vidit ćemo da se baš tako zove. Biće priča o modi, Bata Spasović nam dolazi, onda ćemo sa prijateljem iz Vrdnika se družimo i onda ćemo vidjeti da li su svi u standardu. Neki nisu po Jusu, ali vidjet ćemo da li su na primjer u standardu Mijona Marković i Ana Štajdohar. Sve to u Šaljenici. U najednom dva sata vas očekuju u našem programu. A za početak, Sandra Mladenović sa našim narodnim orkestrom. Za vas. Čitav onaj moj uvod na početku, bile su teme koje ćete danas imati prilike da slušate u Šarenici. Jagode su na početku. Miljan Jovanović sa mnom. Dobar dan, Miljane, dobrodošli. Dobar dan. E sad, pitam Miljana, je li prvi put na TV-u, je li tako, Miljane? Da. I trema je prisutna, kažem, ne brini se kao da sam ja došao kod tebe kući i objasniš šta ima sve sa jagodama, kažem, mnogo bi to drugačije bilo. Da, jeste tako. Je li bilo lakše tamo nego ovde? Sigurno. Kamera je pravi problem. Tada bi vi bili na mom terenu i bila bi druga priča. Ajde da probamo sa onom šalom koju smo smislili. A to je da Novak Đoković
Zna se da je najbolji teniser na svetu i kada je breše Wimbledon ili na Wimbledonu? Ja mislim na Wimbledonu. Daju se jagode i šampanjac publici koja dolazi, to može da probaj, to je tradicija. Ja sam onda rekao, vi biste na Wimbledonu bili u rangu Novaka Đoković, on u tenisu, vi jagode. Da, da. Da, sigurno. E sad, od kad se bavite proizvodnjem jagode? Ko sve to radi? Odakle dolazite prvo? Dolazimo iz sela Mrmoš, to je opština Aleksandrovac ili da kažemo bolje Župa. Da bolje odredimo. Tamo znam da ima vino, znači ima i dobrih jagoda. Ima i dobrih jagoda, da. Dobro. Vino i rakija, i to ne možemo to da, dobro, da izostavimo. Da, podno Kopaonika. Uh-huh. I konkretno jagodama se bavimo od 2007. 2008. godine. Jeste vi krenuli ili neko u porodici ranije? Pa ja sam tad bio prvi razred osnovne škole, dobro. Tako da su roditelji počeli. Ali pomagali ste verovatno i da, tada. Da, najbolje da. Ste jeli jagode. To sigurno. Dobro, i počeli ste tada da se bavite jagodama. Da, eto, znači od 2007. 2008. godine, znači nekih već 15-16 godina, dobro. Konkretno jagodama dobro. Se bavimo. Da. A poljoprivredom već to je generacijama dobro. Unazad. I znači, dobre su jagode iz tog kraja. Odlično, evo, možete i da se poslužite i da se uverite. Probat će kasnije naša publika, poslužit ću ih. A recite mi, radite svi u porodice, tako je porodična manufaktura? Da, na gazdinstvu je neke tri generacije. Tri generacije? Da, šest članova. Koliko je to veliko, ja se smije znati? Gazdinstvo, pa, neki 3-4 hektara. 3-4 hektara. Da, što se tiče ove obradive, što je povrća i voća. Vi berete lično ili još neko pomaže? Porodično. Kako se beru jagode? Je li teško? Teško, da. Jeste čuči ili se kleče, šta se radi? Jedno i drugo, jedno i drugo. Da. Još pogotovo kada su, da kažem, celodnevne berbe. Cijel dan. Iako je bolje da berbe budu pre ili posle podne, sve zavisno od površine, to najčešće budu celodnevne. Pri dobrim vremenskim uslovima koje odgovaraju jagodu, odnosno suncu, to zna da bude malo teži posao. Da. I koliko je potrebno za jednu ovakvu gajbu da se ubere? Pa oko 5 kilograma. 5 kilograma? 5 kilograma, da to jedna gajbica. To je sat, dva, pet, tri? Pa za nekih sat vremena može oko, da kažem, 30 kilograma da se nabere. Jedan čovjek? Jedan čovjek, kad je, tako da kažem, kad su krupniji plodovi, kad je uigrano već. Kad je uigrana ekipa. Da, to se znači da. Brzo radi. Da. Bole leđa posle. Pa da. Mnogo kiša ovih dana. I uopšte ove godine. Je li to pogoduje ili ne? Voće truli obično u takvim situacijama? Da, kiša, da kažem, iz više aspekata negativno deluje na jagodu. Uh-huh. Pre svega, mi smo konkretno, na primjer, prošle godine završili sezonu kraja maja uh-huh. sa jagodama, a ove godine smo je otpočeli kraja maja. Dobro. Druga stvar koja je negativna je ta što generalno plod propada. Truli. Dobro. Tako da dosta negativno utiče što se jagode znači, tiče da, ove godine. Sad ono što sve pravite, recite mi. Možete li vi da hoćete krenete sa mnom? Hajmo vi ja ovamo malo da razbijemo monotoniju ovog stajanja ovdje. Ljudi će pokazati. Vi govorite sve šta radite od jagode. Ja ću da poslužim našu publiku. Oni će najbolje da kažu kakve su jagode. Šta se pravite, Miljene? Slušam vas. Od jagoda konkretno imamo džem, sirup i likir od jagoda. I likir od jagode? Da. Je li to dobro za dame posebno? Da. Dobro, sad ćemo da vidimo naš ovdje deo šta kaže kakve su jagode. Tako i za koleginicu uzmite. Znači, i sirup i džem. Da. Šta vi najviše volite od toga? Pa najviše liker. Najviše liker? Pa zar to nije onako malo žensko piće? Nije? Pa jeste, ali alkoholne. Dobro. Ko sve radi to? To radite vi svi u porodici ili? Pa što se konkretno pravljenja proizvoda tiče, najveći nosioci su tu mama i baka. Dobro. Oni su i pored svih obaveza koje imamo na gazdinstvu i poslova na parcelama, ipak one su stručnije i iskustva i tako da one nose tu ulogu što se tiče proizvoda. Dobro. Hvala vam, pozdravite ih sve, hvala. Pozdravite ih u ime Šenice, hvala publika. Kakve su jagode? Odlične. Prave, domaće, tako velike, lepe. Napravite odakle su, Mrmoš kod Aleksandrovca, nemojte zaboravite. Nemojte zaboravimo, danas ti ideš u Mali proizvođači. Da, bazar Mali proizvođača. Prije svega htio bih da se zahvalim platformi Mali proizvođači hrane u Srbiji. Da nije njih, velik broj gazdinstava u Srbiji ne bi mogao da uspije da plasira svoje proizvode generalno na našoj teritoriji. Znači, dobra platforma. Da, odlična. Imaju i grupu na Facebooku i sajt gdje mogu da se pogledaju celokupne ponude svih, da kažem, i gazdinstava i manjih firmi koji se to bave porodičnih, da kažem. Danas je gdje beše? Beograd na vodi? Danas je Beograd na vodi, to jest kulturni centar Grad, Braće Krsmanovića broj 4, dobro. Bazar Mali proizvođač. Odlično, dođu ljudi da vide pa da probaju i ove jagode, da su ubede su dobre. Da. Hvala puno. CZMKK je skraćenica za Centar za negovanje tradicije i kulture iz Valjeva. Uvijek nam je drago kad vidimo oni nastavku Šenici.
E, tako to rade ljudi iz Valjeva. Hvala. Hvala Braševiću. Svetislav Mališić, doktor Svetislav Mališić, sa mnom. Dobar dan, doktor, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Pričat ćemo ono što sam ja već najavio o srcu, kako nam je srce, ali pričat ćemo o nekom long covidu za koji nisam znao ni da postoji, verujte mi, do pre nekoliko dana. Ali ono najvažnije što ste mi rekli da sam ja sportista bivši pa sam lakše podneo kad sam imao covid, međutim ja sam se uplašio za veliko sportsko srce. Ali su tada svi govorili lekari covid napada pluća. Međutim, ljudi koji su imunokompromitovani, šta znači to? Ljudi koji generalno imaju slabiji imunitet. Oni su najviše bili pogođeni koronom. Korona na prvom mestu devastira imunološki sistem. Ruši sve one naše prirodne odbrambene snage i onda na kraju koji je organ najslabiji, on će prvi i da strada. A napad je srce, što u prvom momentu nismo znali? Vrlo veliki broj slučajeva imamo ljudi koji su razvili miokarditis ili perikarditis, zapaljenje srčane ovojnice kao posljedicu COVID infekcije. Naročito u tom nekom oporavku, kad ste već na početku pomenuli taj produženi post-COVID sindrom, većina ljudi osjeća te simptome umora, slabosti, nemogućnosti da se obave neke osnovne potrebe u fizičkom smislu, kako je, na primjer, jedna obična šetnja ili kretanje po kući ili neki obični kućni poslovi predstavljaju za njih zamor i opterećenje. I to je ono što ih najčešće dovodi kod kardiologa. Kažu, doktore, ja jednostavno ne mogu da funkcionišem normalno. Preležao sam koronu, ali imam i zamaranje, imam i gušenje, imam nepravilno mi srce radi, ubrzano, neravnomerno, oscilira mi pritisak i onda dolazimo do situacije kada uradimo sve te neke osnovne preglede da postavimo sumnju da se radi o virusnom miokarditisu. Koji je posljedica korone? Koji je posljedica korone? Uz još jednu napomenu da samo korona nije uzrok miokarditisa ili perikarditisa. Postoji jako veliki broj drugih grupa virusa koji mogu da napadnu srce. To su takozvani kardiotropni virusi. Na prvom mestu svima nama je dobro poznat čuveni Coxsackie virus grupe B. Ima tu i adenovirusa, ima tu i virus neki parvo B19. I sad da ne nabrajam, jako veliki broj virusa mogu da napadnu srce. Mi, naravno, u našoj dijagnostici se koristimo tim imunološko-serološkim analizama kojima identifikujemo prisustvo, koji je virus u pitanju, koji je tip u pitanju i, naravno, naša kardiološka dijagnostika koja je savremena može za jako kratko vreme da nam pokaže o kakvom se tipu miokarditisa radi, koliki je stepen srčanog oštećenja, da li postoji mogućnost za pojavu komplikacija i naravno na kraju nam to trasira neki put kako najbolje da pomognemo pacijentu. Pitanje iz mreže kaže da li se to leči, koliko to dugo traje. Po mom ličnom iskustvu, kada imate upalu vidusnu upalu srčane kese, kako se to kaže, ili ovinice, leči se. Pojavljuje se tečnost oko srca, sprečava rad srca, ali se leči. I mora da se odmara, što najvidnije. Upravo tako. Znači, ako neko je imao ili miokarditis ili perikarditis, znači, apsolutno u narednih 6 meseci je tom pacijentu zabranjena bilo kakva fizička aktivnost jačeg intenziteta. Da, ne pričamo o sportistima, takmičarima, mislim, to ne dolazi u obzir. Sad, ja naravno moram da pomenem onaj najgori mogući scenariju, a to je upravo komplikacije koje budu nakon virusnog miokarditisa, da srce ulazi u takozvanu slabost. To je ono što je nama najveći problem, srčana slabost, dilatativna kardiomiopatija. Nažalost, vrlo često se završava fatalno. Tako da ljudi koji su preležali COVID, koji imaju bilo kakav simptom od ovoga o čemu sada govorimo, bi trebali da pođu na jedan osnovni kardiološki pregled, da se uradi EKG, da se uradi ultrazvuk srca, neke osnovne laboratorijske analize i to je za neku orijentaciju najbolje da se vidi i utvrdi da li je to u pitanju ili je nešto drugo.
Dobro. Hvala. Prema tome, znači, ima spasa, ima leka, samo posavetujte se sa lekarima. Nemojte na svoju ruku i nemojte čekati na vreme da se jave ljudi. I nemojte da konsultujete doktora Googla nikako. Ne vredi, to ne valja. To je svaka stranica, ima novo mišljenje. Prošao tu priču. Hvala, doktore, puno. Za srce može i dobra muzika, doktore, može? Uvek. Bojana Stamenov je upravo tu da leče naše srce svojom muzikom, svojom pesmom. Izvoli, Bojana. Vrela noć i čaša vina, nestrpljenje i tišina. Želja u glavi pravi zbrku, a srce traži tvoju ruku. Nije mi sve jedno, dok u naručju me topiš. Samo jedan pogled tvoj, kaže da želiš dotir moj. Ja želim da ti pevam, tvoj gruv je tako hoću. Boko. Opet sam u nižim štiklama nego što bi trebalo da budem. Pa nije, ti si normalne visine, ja to kažem uvijek ljudima, ja nisam normalne visine, ne treba da te plaši pa to. Ja sam tražila najviše što sam imala. Ritam tvoj, u kom je ovo ritmu? Soul, funky, ovo jazz, soul, šta je ovo? Ovo je jedan dobar soul, dobar soul, ovo je jedna lovely pesma koja tako opisuje neke divne situacije koje mogu da se dese i dobre su za kardiovaskularni sistem. Jesu dobra? Jako pre nego što mi kažeš ko je radio sve na ovoj pesmi okay. S tobom, doktor Mališić kaže da si bila pacijent i tvoja porodica. Jeste. I kaže da su izuzetno dobri ljudi i baka i tata, reko ona je nasledila deo od bake i tate. Istina? Baka je carica. Meni je samo rečeno, vidi, samo nek je tebi bakin mozak. Jer baki reći da je nešto ko ja ne mogu, mene koleno je sveđa. Moje se, znači, baka je car. Bako,
Ljubim te, baka. Baka nije radila na pesmi? Nije baka radila na pesmi. Ko je pomogao? Pomogao je, najviše je pomogao naš, sada već nije sa nama, Aleksandar Banjac, koji je komponovao zajedno sa Fedorom Vrtačnikom ovu numeru. I ovo je prva pesma za koju sam ja napisala tekst i to je baki iz mene izvukao. Rekao, ajde ružo, razmisli neka tako noć, nešto, daj mu ga malo onako kako bi ti to. Ja sam se stidela, onda je izašao ritam tvoj, ja ću ove jagude. Mene jagode dekoncentriše s tom, izvinjam, ali pesma ritam tvoj tako je nastavio. Da li jagode idu uz vežbanje koje je stalno u modi kod tebe u posljednje vreme? Juče sam baš mu ga dala po jagodama. Dobro. A da li ćemo ritam tvoj slušati na danima porodice u Beogradu? Da, čućemo ritam tvoj i to ćemo je čuti u verziji, možda je potpevam i na srpskom, ali sam je isto uradila i na engleskom sa svojim bendom, Bojana Stamenov band 17. juna na Trgu Republike u okviru manifestacije Dani porodice. Biće tu raznih izvođača. Dođite sa mališanima da se družimo. Neće biti baš dečijih pesama, ali će malo više uživati roditelji i edukovati svoju decu kakva muzika treba da se sluša. Bojana Stamenov za sve vas u Šrenici. Boko, hvala ti. Izvoli, vidimo se. Taman, momena da pitam Bato Spasovića, dobar dan. Dobar dan, Bato, da li nam je Boka dobro stilizovana? Boka je uvek dobro stilizovana, a moram pokvariti figuru. Da. Vežbanje i jagode, videli ste šta radi. Boga bi, ove jagode su neodoljive. Probat ćete kasnije, slažem se. Infinity, Bato, sve u znaku Infinity od preizvesnog vremena. Pa jeste. Šta je Infinity? Otkrijte nam tajnu. Da, nova kolekcija, proleće leto, znači muško-ženska kolekcija. Infinity, beskonačno. Težno je da se vratimo ka nekim trajnim stvarima, pre svega trajnim stvarima i kvalitetnim stvarima. Želja, kažem, da se upravo vratimo ka tome i to je sve kolekcija. Naravno, kolekcija je, opet kažem, muško-ženska, prikazana u fantastičnom prostoru Palate umetnosti jeste, Palate umetnosti Madlena, Cepter na Dedinju. Fantastičan jedan prostor. Po prvi put su nam otvorili vrata ovog divnog zdanja i baš sam srećen što sam upravo mogu da prikažem ovu kolekciju koja je poprilično obimna. 50-60 manekena je samo bilo, moram da kažem. Izlaza, ne znam više nija koliko, 80. Vrlo, vrlo uspešna prezentacija same kolekcije sa izuzetno dobrom energijom koja je vladala tokom cele prezentacije. Kažu da je Bata pokazao sve što treba da pokaže se u modi. Posebno akcenat neki na sakoje, stavljene na kratke jaknice, na boje. Pa jeste, da. Gledao sam da ono što u suštini ja najviše volim i što je baza negde tih mojih ideja i što ne znam, jeste dobar sako i prilagođeno, ajde, kažemo, letnjoj kolekciji. Dobri sakoji, dobre pantalone. Ono što se kaže, vrlo, vrlo negde prepoznati u mom nekom fazonu, ovdje imaju neke dobre jakne. Vrlo, kažem, obimna, slojevita kolekcija. Tu je bilo i dosta i nekih transparentnih materijala, ali i boja. Ovdje vidimo jedan blok koji je sa crnim koloritom. To sam htio da vas pitam, koje boje? Pa, ovdje imamo neke boje kao što su ljubičasta, nebo plava, žuta, neke pastele nijanse koje ja, mislim, inače volim. Pored te crne koje je evidentno, što kaže, prisutna u svakoj mojoj kolekciji, gde ja zaista mogu da pokažem te neke svoje forme koje sam zamislio. Ali evo, vidimo ovde neke svetlucave materijale, specifične, vrlo po strukturi. I vrlo, kažem, sam imao ideju da nekako ovo proleće leto obojim u nekom koloritu. Da ne bude samo ono crno što smo navikli od mene iz kolekcije u kolekciju, nego prosto da malo i bude i kolorit. Da li to znači da možda te pastelne boje ili taj kolor može da se iskoristi za mature koje su sada... Može, da, jasno. Pa da, mala crna haljina i crno delo je uvek šik i uvek je dobro, ali zašto ne, mislim, kažem, može i da bude neka dobra boja i, kažem, opet neka svetlucava priča, da bude jednako ekstravagantnije, zašto da ne? Videli su gledalci, ovo je bila kolekcija za proleće i za leto, ali je bilo i onih trendi mantila, bilo je uvek takve neke stvari koje su vrlo dobre. Pa ja volim to neke, kažem, upravo to neke što kažem slojevito, da je malo, kažem, a tako nam je neko i vreme, mislim, malo kišovito, tako da ima i dobrih mantila, interesantnih. Ja sam im, kažem, prebacio opet tipa ime ženske mantile od šljokica, kompletno od šljokica, što je vrlo neko specifično, to niko nije radio, ja sam je tu bacio po prvi put i dobra reakcija je bila recimo na te neke komade. Kažem, tu ime dosta i tih nekih produženih mantila u muškom delu koji su malo više, ajde kažemo, naginju ka sportskim, ali i onako ozbiljni komade koji su
kako da kažem, vuku ka nekoj, ajde kažem, visokoj modi. Ali možemo da kažemo da pored svega koža ili tijeku koža i džins ne izlaze iz mode nikada? Ne, to je uvijek zaista prisutno. Ja volim kožu generalno, mada sad više pribegavam, ajde tako da kažem, tim nekim eko varijantama, koje podsjećaju na kožu i ti neki materijali koji imaju neku strukturu, tako i sa krznom, kada recimo pričamo o jesen zimi, tako da izbacujemo ta neka plemenita krzna, koža tu i tamo se pojavljuje, ali kažem, džins i u kombinaciji sa kožom je uvek aktualan. To nema nikad, mislim, nikad ne izlazi iz mode. Želim vam još ovakvih uspešnih revija. Za kraj, molim vas jednu ocenu, ne mora da bude opisna, za Đorđa Čavića, našeg najboljeg. Ostavni gospodin iz Novog Sada i uvek je stilizovan, kako to samo Novosađani znaju. Može da prođe za Šarenicu? Apsolutno dobro. Hvala. Đole, šala bila. Slušamo ti zvon. Hvala, Mata. Hvala. Ćao, Đole, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, hvala vam. Ili dobro jutro, svejedno. Šalio sam se sa batom maločas, ali uopšte se ne šalim u tome da si uvijek stilizovan od glave do pete i da vodiš računa kako se pojavljaš i cenim to, da znaš. I mislim da to publika ceni isto. Pa naravno, pa to je deo našeg posla.
Hvala, hvala publici. Pa, lepo je. Lepo je u ovako lepom studiju, normalno čovjek mora da se obuče kako treba. Dobre. I da vodi računa. I da otpeva lepu pesmu. I da otpeva lepu pesmu, inače pesma je sa Sabora koji je nedavno završen. Sabor Narodne muzike Srbije, gde sam dobio divne ocene, prvo mesto žirija. I moram da... Hvala. I jako važno da pozdravim moje saradnike. Da pozdravim pre svega tekstopisca Dragana Čolakovića koji je napisao tekst i gospodina Vladu Todosijevića koji svira u Narodnom ansamblu, nije danas sa nama. Nažalost, on je dobio nagradu za aranžman, zasluženo. Nisam mu se puno mešao ovog puta, je sve napisao sam, napisao je divne violine, napravio od moje pesme kompoziciju. Vidim da kad je dobio nagradu da mi izbegava, često mora plati kafu, a beži oko. Šalimo se, naravno. Nismo se videli od onda. Šalimo se, naravno, Vlada je genijalac, tako da čestitam na tome. Dalji planovi, ti neke pesme tvoje, ćemo te slušati. Sigurno, sigurno. Jako puno pesama se nakupilo za snimanje. I sad, kad je ova vrućina, ja ću morati da idem u studio. U studijima je vrućina. Opustite klimu, šta ti znaš. Da, bravo. Ima negde klime. I želim da najavim, da malo iskoristim vreme, da najavim dva lepa događaja za sve ljubitelje, ono, za ljubitelje prave, lepe muzike, pogotovo vokalne muzike. Moja drugarica Danka Stojiljković, 12. juna u Ruskom domu pravi koncert sa svojim ansamblom koji se zove Dankina Brojanica. To su dame koje divno pevaju. Gosti smo ja, gospodin Vojislav Spasić, Zorana Pavić. 12. juna. 12. juna, to je stvarno jedna pikanterija za ljubitelje lepe vokalne muzike. Dankina Brojanica je ansambl koji peva višeglasno, koji neguje lepu narodnu muziku. I opet ženski ansambl, 5. jun u Novom Sadu na Spensu, moje drugarice Mi i Lana Štiklama. Na Spensu takođe koncert vokalne muzike. Izvolite, znači imate Novi Sad, 5. imate 12. Beograd, Ruski dom, puno lepe muzike. Jer to onaj ženski sastav što si rekao da će doći kod nas u emisiju, pa do toga nije došlo. Plaše se Šarenca, kažu, mnogo je visok. Da, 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 ali možemo da napravimo montažu neku i tako. Hvala ti. Pozvećemo je svakako. Hvala, hvala Đilo što si bio sa nama. Hvala vama. Kratko sada idemo odmah na reklame. Gledajte, Šarenica Radio Televizije Srbije, sada pričamo o turizmu. I pričamo o humanitarnom radu. Danijela Sladić sa mnom. Dobar dan, Danijela. Dobar dan. Turizmolog, ja mogu tako da kažem? Možete. Može i tako, može. I Marija Morović, predstavnik humanitarne organizacije Srbi za Srbe. Marija, dobar dan i vama, dobrodošli. Bolje vas našli. Danijela, možemo da krenemo sa pričom šta je to avanture po Srbiji Cvetić? E pa ovako, Slobodane, drago mi je što ste me zvali da dođem u ovu emisiju. Avanture po Srbiji Cvetić je udruženje koje se bavi neobičnim putovanjima po Srbiji i uopšte predstavljanjem Srbije na jedan poseban način. Neobična putovanja, idete paraglajdingom ili avionom ili podmornicom? Pa dobro, ima i toga. Dobro, nema baš podmornica. Ali ovako, pa moj koncept je bio da ljudima predstavim Srbiju na drugačiji način, tako što ću od onoga, od prirodnih lepota koje Srbija nudi, voditi ljude na neka prirodna mesta kod jako toplih ljudi gde će čuti i doživjeti neke inspirativne priče. I između ostalog, na primjer, jedan od neobičnih izleta koje mi organizujem je Fruška Gora. Nađemo vinariju, neku uglavnom koja je potpuno nepoznata, pošto ti ljudi se bave vinom, oni ne predstavljaju, nemaju reklame, nemaju ništa. I napravimo u vinogradu, na primjer, stolove postavimo, ukrasimo, dovedemo muziku, degustiraju vino, organizujemo im prevoz i to bude onako jedan potpuno prirodan, lep ugođaj, ne ništa na minut, ne ništa da žure i tako dalje. Ništa kao u Šarenici, nego ukratko, ali tako? Da. Recite mi, vi to obeležite sve, ali tako? Gde to ljudi mogu da vide, da na primjer, steknu ideju gde bi mogli da odu? Pa evo ovako, prvo na Instagramu postoji stranica koja se zove Avanture po Srbiji Cvetić, gde su uvek sveže informacije. Ja se onako trudim da rečju i slikom to predstavim na lep način. A kada je bila korona, pa ljudi nisu mogli da putuju, ti koji su već dugo putovali sa nama u okviru udruženja, želeli su nešto što će poneti sa sobom pošto su samostalno putovali. Tako da sam ja napisala priručnik za putovanja po Srbiji. To je to, to je knjiga, tako? Tako je, da. U kojoj se mogu naći mnoge destinacije kojih nema ni na Google-u i uopšte mnoge tople priče. Ideja mi je bila bukvalno kada ne mogu da idu sa nama, da mogu da uzmu ovu knjigu, da pročitaju neku lepu priču, da imaju neku predstavu o tome i kako da dođu do tih ljudi, do tih mesta, destinacija i tako dalje. Smislio sam još jedno pitanje za vas, ali prvo sa Marijom. Marija, ljudi mogu da putuju Srbijom, ali Srbi za Srbe
vole svoje i sarađuju sa njima. I reč da je o vašoj organizaciji, a potom i o ovim donatorskim večerima koje imate. Hvala vam što ste nas pozvali ovdje da predstavimo naše buduće projekte. Humanitarna organizacija Srbi za Srbe postoji od 2005. godine i do sada smo uspjeli da pomognemo više od 3200 porodica sa 15... Hvala vam. Sa više od 15.000 mališana. Jedan od načina na koji mi prikupljamo donacije jesu upravo humanitarni događaji. Evo, mi smo došli danas da najavimo donatorske večeri kao krunu naših humanitarnih događaja, jer to svakako jeste i možda najzahtevnije i za organizaciju, a i najviše se donacije prikupi. Ovu godinu smo počeli sa donatorskom večeri u Trebinju 19. maja, a u junu imamo svakog utorka po jedno donatorsko veče, Bijeljina 6. juna, 13. juna je Beograd i 20. juna Čačak. Pomažete porodicama u Srbiji, u regionu ili još i šire? Humanitarna organizacija Srbi za Srbe pomaže gdje god postoji srpskog naroda, znači širom Balkana. Za Jeljinu bit će pomoć usmjerena porodici Krstić Marković, koja ima troje dece. To je jedna samohrana majka. Da kažem, otac ih je napustio, a deca imaju smetnje u razvoju. Njihova kuća je u jednom trenutku kada su bile poplave, onako skroz se porušila, pa su oni uspeli to na neki način da srede. Međutim, eto, mi smo odlučili da njih pomognemo. Zatim, sa donatorske večeri u Čačku bit će pomoć usmerena za porodicu Bešanski iz Dučalovića kraj Čačka. I iz Beograda pomoć će biti usmerena, sredstva koje se prikupi, bit će usmerena za pomoć porodici Nešković iz Medveđe i Vuković sa Kosova i Metohije. Znači, to su te četiri porodice. Da. To su četiri porodice. Ja samo volim da napomenem da mi uvek pomognemo i narodnu kuhinju na Kosovo i Metohiji. Ovaj put će to biti usmjereno za proizvodni novi pogon na Novom Brdu. Oni koji gledaju sad emisiju ne mogu da dođu na donatorsko veče. Mogu. Kako da pomognu? Ako ne mogu da dođu, kako da pomognu? Da li na sajtu mogu da nađu informacije kako da upute pomoć ukoliko žele? Eto, vaša emisija je jedna od najgledanijih, tako da svaki gledalac, ukoliko sada uputi poruku na 7763, on će postati danas već donator naše organizacije. Cena SMS poruke je 200 dinara, 7763, i to je, eto, nama jedna od veoma značajnih pomoći. Postoji sajt Srbi za Srbe, da je mogu naći srbe.org, ako neko želi da uputi malo značajniju donaciju ili... Ili neka dođe na donatorsko veče. Neka dođe na donatorsko veče. Biće jako lep program. Pesme sa Kosova i Metohije. Veliki broj poznatih ljudi se odazove. Eto, nadam se da ćemo do kraja godine pomoći i ove četiri godine. Hvala puno. Hvala puno, gospodine. U priručniku, kaže, nalaze se Dvorci Srbije, Fruška Gora, Zlatiborski kraj, Selo Ljubiš itd. Međutim, Danijela, za kraj, gde da odem u Srbiji na vikend? Gde mislite vi da je najlepše? Joj, to je baš teško pitanje. Ali ajde ovako, pošto sam ja iz Ravnice, iz Vojvodine, ja bih uvek toplo preporučila da odete na Frušku Goru, zato što je ona nova turistička destinacija i u poslednjih par godina je baš onako počelo da raste to sve. I imate, na primjer, Brvnara Vrdnik. To je moj izbor, ako želite da odete. Ko da ste znali da su ljudi iz Vrdnika naši sljedeći gosti? Ne sada, ali nešto kasnije. Dame, hvala na razgovoru. Ja moram sada, naredni minuti pripadaju momcima. Aleksandra Ćimović, dobar dan, Sale. Dobrodošao. S tobom je ko još? Milan Pavković, solista Big Benda, Radio-televizije Srbije. Nešto mi poznato prezime Pavković. Vrlo poznat. Ima veze sa Pavkovićem? Jako poznat. Dobro, dobro. E sad, saksofon kao ljubav traje decenijama, godinama, a ti si u našem Big Bandu. Tako je. Ja sam jedan od solista isto Big Banda Radio-televizije Srbije, a što se saksofona tiče, to traje jako dugo, a glavni krivac je film New York, New York. Dobra ideja. Šta je novo? Šta si radio u proteklih meseci? Gde si bio? U Grčkoj? U proteklih meseci sam bio u Grčkoj. Ja sam inače tamo živeo 4 godine i očigledno da smo ostali u jako dobrim odnosima. Imao sam koncert sa Big Bandom iz Soluna. Onda sam držao master klas. Imao sam i predavanja neka još. Si profesor tamo gdje beš? Imenovan sam za gosta profesora na konzervatorijumu Filipo Snakas, koji je pod pokroviteljstvom Yamahe. Samim tim sam postao i predsednik Yamahe. Dobro. Da ne kažem endorser. Jel snimaš nešto, neki CD? Da. U finalnoj pripremi je CD sa mojom autorskom muzikom koji se zove Maja.
saksofon je glavna stvar, naravno. Jeste i kvartet u kome je upravo moj dragi kolega i prijatelj Milan Pavković, Ivan Aleksijević, klavirista, znači svi smo iz Big Banda RTS. I Petar Radmilović. Šta slušamo sada? Slušamo kompoziciju Too Close to Comfort. Izvoli. Hvala. Hvala. Sa mnom u nastavku u studiju je Tatjana Bojnić, direktorka Instituta za standardizaciju Srbije. Razlog zašto ja stojim, direktorka, meni su, pošto imam 2 metra i stotina kilograma, govorili da nisam po JUS-u. Pa i niste po JUS-u. Nisam po JUS-u. Šta je JUS inače? Šta je ISO 9000? Ako se sećam, mi stariji se toga sećamo, ovi mlađi, ne verujem. To su neki standardi. Tako je. Hvala na ovom uvodu. JUS-a se svi sećaju. I to pre svega zbog toga što je JUS standard nekada bio obavezan. Dobro. Međutim, mi smo praktično pravni sledbenik tadašnjeg Saveznog zavoda za standardizaciju. Tako je. I sada su standardi SRPS, dakle srpski standardi. Da. Nekada sam to čuo najviše kad sam išao po garderobu. Onda kažu, dečko, nisi po JUS-u, ne možda da nađemo tako nešto za tebe. Pa to je, da kažem, najpoznatije. Svi koristimo standarde, pa čak i kada toga nismo ni svesni. Naprimjer, eto, rekli ste standardi za garderobu. Da. Zatim saobraćajni znaci, to su takođe standardi. To je sve danas. Jesam imao da sednem sada, da budem kojusim kad sednem. Dobro. Recite mi, šta su sve standardi? Ja sam se iznenadio kad sam pročitao i punjači za telefone, i znakovi na putu. Pa da, znate kako, standardi su način da se na neki način reguliše poslovanje, između ostalog da se na neki način
prevaziđu tehničke prepreke u trgovini. Šta to u stvari znači? Vi sad kad odete u Kinu, praktično možete da upotrebljavate platnu karticu bez ikakvih problema. To vam standardi omogućavaju. Takođe, recimo, upravo ste pomenuli punjače i tako dalje. Postoji više standarda. Recimo, kad odete u Ameriku, punjači su drugačiji. Ali standardi omogućavaju da jedna oblast, odnosno da jedna veća zona primenjuje iste standarde i to na neki način omogućava da mi funkcionišemo u celom svetu nesmetano. To je ideal je u stvari jedan standard za ceo svet, što mi još uvek nismo dostigli. Dakle, standardizacija, pored ovoga što ste pomenuli, zaista sjajan uvod i na neki način tako najbolje vaši gledalci mogu da razumeju čemu se tu radi. Međutim, ono što standardi takođe omogućavaju jeste unapređenje poslovanja. Kako standardizacija funkcioniše? Mi smo platforma. Svaka zemlja ima po jedno nacionalno telo za standardizaciju, koje okuplja najbolje stručnjake iz najrazličitijih oblasti. Ti stručnjaci u stvari pretoče u dokument iskustva najbolje prakse. Primera radi, mi u Srbiji u našim komisijama za standarde trenutno imamo 1700, otprilike oko 1700 eksperata koji se bave različitim oblastima. Recimo u ISO-u, odnosno u Međunarodnoj organizaciji za standardizaciju za koju smo svi čuli, koja je izuzetno poznata, oko 50.000 stručnjaka postoji koji u svakom trenutku rade u komisijama za standarde. To je zaista jedna plemenita ideja. Takođe, ta ideja je evoluirala od nekada obaveznih standarda koji su tadašnjoj Jugoslaviji praktično zamenjivali propise i bili obavezni, došli smo do ideje dobrovoljnih standarda. Šta to znači? Pa vi se opredelite da unapredite poslovanje, da unapredite neki proizvod. Standardi takođe mogu služiti i kao pomoć zakonodavcima, jer se vrlo često propisi pozivaju na standarde da ne bi opisivali nešto što je optimalno u određenoj oblasti. Ako se zakon pozove na standard, onda standard postaje obavezan. Sad vi meni recite još kratko za kraj. Beograd je domaćin čega vezano za standarde? Pa, Beograd je već, odnosno, tadašnji Savezni zavod za standardizaciju i institut je već više od 70 godina punopravni član međunarodnih organizacija za standardizaciju. Međutim, od 2017. godine postali smo i punopravni član evropskih organizacija za standardizaciju. I ove godine, tačnije od 19. do 22. juna, mi smo domaćini zasedanja, generalnogodišnjeg zasedanja evropskih organizacija za standardizaciju SENI Senelec. I to je prilika da na neki način prikažemo ono što mi možemo i znamo, a zaista znamo. Mogu da kažem da je naš institut za standardizaciju u rangu sa najrazvijenijim evropskim institutima, odnosno organizacijama za standardizaciju i mi praktično nudimo sve ono što i oni. Mi smo negde u septembru imali jednu kampanju koju je finansirao IPA projekt na RTS-u, gde smo pozivali eksperte koji su zainteresovani da se uključu u rad naših komisija za standarde. A to nam pruža, apropo ovog zasedanja za kojega smo domaćin, takođe mogućnost da neposredno učestvujemo u evropskoj i svetskoj standardizaciji. Žao mi što nema više vremena, imao sam pitanje za hranu, da li su standardi, onda sad standardi naručivanja online, garderobe, ostavit ćemo za neku drugu priliku, morate doći. Morate doći, ostavite tu. Ja ću da pitam sada našeg sledećeg gosta, Miroslava Šokčića. Miroslave, dobar dan, dođite. Da li su ove slagalice ili što biste rekli puzle po standardu? Ovo je šala, naravno. Kako ste? Ste dobro? Ali jesu po standardu. Jesu po standardu, dobro. O čemu se ovde radi? Ja sam rekao, postoje neke strane igračke za našu decu. Ovo su naše igračke za našu decu. Tako je. Trebalo ti mi jedno malo pomagalo. Izvolite. Nadam se da sam uzeo dobro. Jeste. Jeste. E, ok. Ovo su slagalice. Zašto ste rekli puzle? Pa ja sam iz Subotice. Tako kod nas na severu kažu puzle, vi ovde kažete slagalice. To je, nima slagalice ono od 7 sati što svi gledaju. Da, to mislim da ću reći puzzle, pretpostavljam da je. Vi i vaš kolega sa FDU-a? Tako je, kolega Ljubodrag, on je genije ispred svega ovoga, ja samo lepo lice. Lepše lice puzla. Tako je. Dobro, možete mi ideju da napravite igračke za decu, slagalice? Tako je. Znači, kao što vidite, ovde ima 4 različite slagalice, ali imamo ih mnogo. Znači, jedno je ovaj slatki jazavičar koji liči na John Lennona. Dobro. Ovo je ovde Dabar, freska Beli Anđeo i mapa Blaga Srbije. Mapa Blaga Srbije, to je dobro. Tako je. Evo ovde ima i velika mapa Blaga Srbije. A znači, nisu samo u ovoj veličini, može se? Sve idu različitim veličinama, za različite uzraste, ima i za odrasle. Ovde ispred nas je radio Dobroslav Bob Živ
Živković, ovaj, znači, naš poznati ilustrator. To je slagalica koja ima skoro metar. Ima 1000 delova, tako da nije samo za decu. To je dobro za živce i za matore. To jeste, jeste odlično za živce i za matore, ali ono što je bitno, šta sam pričao, po čemu su naše slagalice jedinstvene? Evo, na primjer, ovaj beli anđeo, ako pogledate, ne znam gde su mi kamere, znači, moramo da priđemo malo, znači, on ima krstove od kojih je sastavljen. To je kao jedan mozaik. To su mali krstići? Je mali krstići, ima ih 500 komada. Znači, ova slagalica je mnogo veća u stvari. Aha. I znači, vi slažete krst u krst u krst u krst, dok dobijete jednu veliku fresku belog anđela. Koja vi ste dobili ste dozvolu da koristite belog anđela, je li tako? Svakako, znači, ova slagalica, kao i neke druge, su prošle komisiju Srpske pravoslavne crkve. Naše su fotografije, one se prodaju u hramu Svetog Save, u patrijarškim prodavnicama i tako. Dobro. A ove druge, recimo, ovi crteni karakteri, kao što je Dabar ili Kuca, njih smo sami crtali. Tako da to je interesantna stvar kod ovog proizvoda. Mi se trudimo da budemo neka inverzna privreda Srbije. Mi uglavnom izvozimo sirovine i onda uvozimo što nam neko drugi napravi. Mi uvozimo sirovine i kako se zove, sami pravimo. Znači, crtamo, režemo, čak se kutije pravi u Srbiji, vrećice koje se nalaze u kutijama se pravi u Srbiji. 100% je domaći proizvod i 100% je ekološki proizvod. Crtate na drvetu? Ne, crta se na kompjuteru. Na kompjuteru, dobro, nego ste rekli i onda se ne lepi. Štampa. Znači, to nas čini jedinstvenim u svetu, ili da kažemo možda ima još neku u svetu ko to radi. Uglavnom, druge kompanije štampaju na karton ili na papir i onda lepe na drvo. A znači, kolega Ljubodrag je radio sa inženjerima, koji isto domaća proizvodnja, ovaj, kako se zove, štampača. I radio na nekim modifikacijama i radio je specijalne tehnike pripreme drveta kako bismo mi mogli da nanosimo boju specijalno na drvo. Tako da, znači, to je, kako kažem, mnogo je kvalitetnije, možete da, pošto je za decu, jeli, može da padne, može da se žulja, ne može da se slomi, drvo je najkvalitetnije. Jer klinci ovako i uče? Dokazano je da deca kada slažu slagalice, ona se skoncentrišu. To se posle direktno odražava na školu. To je jedan način, a drugi način je da oblici koji, kako se zove, vidite kada pipnete nešto, ni samo očima, nego i dodirom i taktilno, to ulazi u vaš mozak i vi pamtite neke stvari. Hvala puno. Hvala puno na gostovanju. Ostanite sa mnom, Nenad Punović za klavirom, a Bojana Stamenov je tu. Srećemo se na Tirnu Tadnaru u narodnoj numeri. Boco, izvoli.
Hvala, Bojana. Sećanje na Tirnu Tanjer koja nas je napustila, nažalost, pre nekoliko dana. U nastavku emisije Milenko Masladić sa mnom. Šefe, dobar dan, dođite. Dobar dan. Šef kuhinje, poštovanje. Također. Hoćemo da obaramo ruke kao na vrdniku ili ne? To ćemo sačekati. Znači, to ćemo kad dođemo tamo. Sad ste kod nas u gostima. Hvala, najlepše. Stanite tu pored mene. Naravno. Kamera će naše prikazati ovu divnu trpezu. Recite mi šta ima novo u Fruškim termama? Neki Italijani, mio amico, Italijani dosli u Fruške terme. Si, senjore. Znači, najnovije što je u sklopu Fruških rezidens, otvaramo jedan fenomenalan objekat, italijanski restoran sa imenom Pjaca. Pjaca Trg. Zbog same pozicije gde se nalazi sve, dobio ime Pjaca. Trenutno možete doći tamo da uživate u piću, u dobrim italijanskim vinima i italijanskim dezertima. A negde od 1. jula, 28. juna, 1. jula imamo grand opening gde će biti sve bukvalno dostupno za sve naše goste. Što to znači? To će biti italijanski specijaliteti? Tako je. Ono što mi radimo, želimo da napravimo najbolji italijanski restoran van Italije. Šta znači? Kompletno sve sastojke koje koristimo u kuhinji za naš meni uvozimo iz Italije. Uvozimo vina, brašno, maslinovo ulje, paradajz, pelate, bukvalno sve uvozimo iz Italije. Ovo smo imali prilike da vidimo kod vas kada smo podavili na Vrniku, nešto od ovoga, ali boga mi i nismo. Ovo ništa nismo videli. Tako je, ništa od ovoga niste videli. To su neki italijanski dezerti koje već trenutno služimo u Pjaci. Imamo tradicionalne, original sicilijanske kanoli. Sicilijanski kanoli, to je to? Jeste, to su ti čuveni kanoli. Ako ste gledali Kuma broj 2, kada u operi pojede kanole, to je to. To su ti kanoli ili Moniku Bojuči kada na Siciliju Palermo jede kanole, to su ti kanoli. To je slatko? To je slatko, fenomenalno. Punjenje sa rikota, kozin, sirom, sa posebnim nekim aromama koje mi dodajemo tamo, tako da jedan fenomenalan dezert koji možete probati. Također imamo tiramisu. Tiramisu koji pre bukvalnom prevodu sa italijanskog znači pokupi me. I onda smo mi odlučili da napravimo u jestivim šoljicama. A u šoljicama jestivim? To je čokoladna šoljica od 60% kakao. Ovo neće otopiti ako je... Neće, probajte. Ovo znači živi li onda pojedemo sve? Bukvalno, pokupi me. Tiramisu, dobro. Tako, i imamo tradicionalnu panakotu. To je ono što trenutno želimo da istaknemo, znači što trenutno možete da uživate, zato što smo u procesu pre-openinga, soft openinga, kako god ćete da nazovete, dok ne dođemo, ne zablistamo punim sjajem tamo 1. jula. A ovo dole su standardne postavke? A ovo dole je standardna ponuda. Naravno, vi uvek možete doći kod nas u etno selo, u Vrničku kulu, gde možete se poslužiti dobrom, kvalitetnom domaćom hranom sa lokalnim proizvodama. Znate sami, istakli smo više puta da mi forciramo i upražnjavamo, znači, bukvalno lokalne proizvode u etno kompleksu za različito Italije. Znači, Italija je jedna stvar koja dolazi iz italijanske, a ovamo odmah preko puta imate domaću hranu, domaću pršutu, domaću kobasicu, domaću pitu sa jabukama, domaće pite, domaće hlebove koje proizvode naše pekari, čuretinu sa mlincima i tako dalje. Je li neko ima gladan ovde u studiju? Ima, čini mi se više njih. Hvala najlepše. Hvala najlepše. Nastavit ćemo priču o Vrniku. Ja moram do Sandre. Sandra, dobar dan. Ili dobro jutro, dobar dan sad već. Kako ste, Sandra? Čuli smo Tinu Tadner, čuli smo neke pesme druge. Vi najviše volite da čujete kako peva Sandra Mladenović, njene pesme. Ali šta vam, na primjer, leži od pevačica? Šta slušate vi za sebe? Pa recimo, ja najviše volim naše, da kažem, legendarne pevače, kao što je recimo Snežana Đurišić, moj najveći uzor, zatim Ana Bekuta, tako, Verica Šerifović. Šta vam od strane muzike odgovara? Od strane muzike, ja to slabo i slušam, ali ono što volim, recimo, Adele. Adele. To nekako volim da slušam. I moram da kažem samo da Bojanu Stamenov zaista pratim od početka, od kad se pojavila i čast mi je što sam imala priliku da ju poznam. I njena izvođenja strane muzike meni strašno prijaju i uvek ću ih slušati. Dobro. Mi sad slušamo vas u nastavku. Tako je. Uz naš najbolje orkestar. Izvolite. Hvala puno.
nastavku emisije Nataša Ranitović sa mnom i Lekso Mić. Objasnit ćemo ko je ko, ali pričamo o Vrdniku, o našim prijateljima iz Vrdnika i uvek potrebnom wellnessu. Odmaramo dušu i oči i glavu i sve živo. Lekso, dobar dan. Sad smo vi i ja govorili o standardima. I ja sam rekao Food and Beverages, direktor Fruške terme. Vi ste rekli hrane i pića. Međutim, dolaze stranci, moraju da znaju šta je šta, ko je ko. Ja nešto ne mogu da budem samo producent, nego executive producer, da bi stranci znali o kome se radi, na primjer. Tako i vi morate imati i te standarde u Fruškim termama. Šta je novo osim onog italijanskog restorana za koji smo čuli? Pre svega da vas pozdravim, da pozdravim sve gledalce Šarenice. Pa mi svaki put kad se vidimo, to podrazumeva da imamo nešto novo. Šef Milenko je već spomenuo da otvaramo italijanski restoran i da kažemo, pretendujemo da budemo jedan od najboljih italijanskih restorana u Srbiji. Ono što bih istakao ovom prilikom jeste i početak te letnje sezone i otvaranje termalne Rivijere. Tako da od 10. juna, kad je Global Wellness Day, gostima na raspolaganje stavljamo sve naše bazene, kojih trenutno imamo 12. Pored toga, gostima je na raspolaganju i 16 F&B outleta, znači što barova, što restorana, što gastro barova. I ono što je najvrednije u rezortu Fruške terme, to jesu zaposlenih, kojih trenutno imamo oko 320. Dobri ljudi. Da dođu ljudi da odmore dušu i telo, je tako? I da dođu na taj wellness day koji ste pomenuli. To će nam Nataša više reći. Predsjednica klastera zdravstvenog wellnessa i spa turizma Srbije. Nataša, šta se to dešava 10. Šta počinje? To je jedna neprofitna međunarodna manifestacija i događaj. Održat će se ove godine u 144 zemlje, širom sveta, na svim kontinentima. To je poziv svima koji imaju dobru volju, koji žele da promene nešto u svom životu na bolje, da uvedu neku zdravu životnu naviku, da se malo zabave, da učestvuju u raznim rekreativnim, sportskim, zabavnim aktivnostima, da tog dana dođu na lokacije gde se obeležava Svetski dan wellnessa u svetu, a mi pozivamo da dođu na lokacije u Srbiji gde se održava Svetski dan wellnessa, da podele dobru energiju, kao što se i kod vas ovde deli u Šarenici. Dobra energija, radost, životna radost i znači, potrebno je samo poneti dobro raspoloženje, a sve ostalo ćete naći na tim lokacijama gde se organizuju besplatni programi, aktivnosti, wellness aktivnosti, bogati programi koji su u duhu Svetskog dana wellnessa potpuno besplatni za sve koji dođu i to je u skladu sa filozofijom Svetskog dana wellnessa da wellness nije luksus, nego je wellness nešto što je dostupno svima i naše pravo. Naše pravo da budemo zdravi, da dugo živimo i da se osjećamo dobro. Lekso je pomenuo za one koji nisu čuli, to je 10. juna, je li tako? Biće u Fruškim termama inače. Tako i gde je. Još? Gde ljudi mogu da pronađu informacije gde će biti, koje su lokacije? Znači, Svetski dan wellnessa se održava u svim zemljama sveta 10. juna ove godine i u Srbiji se održava tradicionalno po 8. put u našim banjama, banjskim destinacijama, zatim planinskim centrima i naravno u Beogradu. Tema ovogodišnjeg Svetskog dana wellnessa je ples. Igra, pokret. Jeste sa porukom. Plesom do zdravlja, ples kao prečica do sreće, zato što svi znamo da ples nije samo fizička aktivnost, nego da pozitivno utiče na naše mentalno i emotivno zdravlje. Hoćemo vidjeti u bazenima Fruških termi. Samo mi recite, šta je ovo? Ja kažem da, ovo je dobro za svadbe, za mladoženje i mladu. To je jedan od brendiranih obeležja Svetskog dana wellnessa, kada svi koji profesionalci širom sveta, pa i u Srbiji, koji tog dana doniraju svoje vreme, besplatno organizuju sve te aktivnosti i učestvuju u wellness programima i animiraju sve posetioce. To je, ja kažem, dan u životu. Onda, da, mi koristimo ovo svuda u svetu, to je znak da mi kažemo da zdravom životu, kažemo da aktivnom životu, kažemo da radosti, kažemo da ljubavi, svemu ono što je lepo i što nas ispunjava. Hvala, hvala Nataša. Lekso, vidimo se 1. i 2. jula, Šarenica iz Vrdnika, odnosno iz Fruških termi. Svakako, bit će nam zadovoljstvo da vas ugostimo, a to je ujedno i dan kad planiramo veliko otvaranje pijace, tako da bit će nam zadovoljstvo. O, bravo, odlično, lep spoj. Ja kažem da i za CZNTK, Vrašević iz Valjeva, u nastavku Šarenice. Izvolite.
Dobrodošli natrag, gledate Šaljenicu Radio Televizije Srbije. Dame za kraj ove emisije, Milena Marković i Ana Štajdohar sa mnom. Dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla. Milena Marković, video sam post na Instagramu, kaže prva nagrada u životu. Dočekala sam. Šta se desilo? Zašto si dobila i gde je bilo? Pa to je bilo 40. jubilarni Nušićevi dani u Smederevu. Deca, predstave iz Narodnog pozorišta, to je opera. I ja sam dobila nagradu zapravo od publike kao ostvarenje večeri. Što je, bravo! To je mnogo lepo. Jer je kao, zapravo nije žiri dodelio, nego publika kao izabere kojim se najviše svide te večeri. To je ono u stvari suština. Znači, pa je, lepo je, lepo je. I mnogo je bilo lepo, nisam očekivala. Jer uglavnom kad očekujem ne dobijem, kada, evo, nisam ni znala da postoji ta nagrada, tako da eto, imam kući i stavila sam je da svi mogu da vidim. Jel ima neko specijalno mesto? Ima? Ima, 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 ima. Baš je. Rekla si da ti drago što je to baš za decu, za predstavu deca. Pa da, zato što je ta predstava nekako meni jedna timska igra, puna tako, svako od nas ima tu neku bravuru tu i baš da u toj predstavi dobiješ nagradu, baš je prelepo. Nije nekako, baš smo timski ono, igrači svi i to se osjeća. A i kao nekako tvoje igranje je bilo nekako specifično. Prvo među jednakima, možda tako se kaže. Pa, dobro, ima tu, zavisi po ukusu, ali eto, te večeri je bilo nekako specifično emotivno igranje. I rekla si za tu predstavu baš puno emocije, rekla si teško je pevati, a ne plakati i obrnuto. Jeste, mada može da se peva i plače, to smo sad shvatili. Yeah. Da. Zato što kažu da kod nas da smo specifičan narod, pošto mi tugujemo i veselimo se uz muziku. Mi imamo pesmu za svaku priliku. Ovo je duše nešto predstava pa drugačije. Znači, to je bilo veliko zadovoljstvo zbog te nagrade. Jeste. I dobila je prva. Od sada si bila nominovana. Kako izgleda kad ne dobiješ nagradu? To je dobro pitanje. Pa dobro, ja sam bila nominovana za one nagrade Fedis, to je kao za serije. Nikad nisam dobila, samo su mi javili da sam bila u užem izboru. Dobio, na primjer, neko koji ima 7 godina, ono. Kao za mladu glumačku. Tako da ne mogu ni da se ljutim. A ovo je, sad smo išli na Sterijino pozorje sa decom isto. To smo igrali pred 1300 ljudi. Otvorili smo Sterijino pozorje. Tako da možda tu dobijemo neke nagrade, ali to traje do danas je poslednji dan. Tako da, eto. Sad si u obraćanju naciji, predstavi o kojoj se mnogo govori, gde glumci nemaju imena. Tako je. Kako tebe zovu? Devojka Sašovo? Lepa devojka Sašovo. Lepa devojka Sašovo. Da, mi nemamo ni likove, ni imena, to jest imamo neke likove, ali oni nisu psihološki u odnosima napravljeni, nego smo ih nekako predstavom formirali, dok smo je pravili. Ja igram, da, jednu lepu, agresivnu devojku, u suštini. Svi smo agresivci, svi smo grozni ljudi u toj predstavi. Tekst je neverovatan, politički nekorektan, bezobrazan, ide u srž, inteligentan humor, je onako inteligentni humor i publika ne može ostati imuna na tekst nikako. Gde možemo to da gledamo? Gde se igra? Otelje 212. Otelje 212. Igramo 18. i 19. juna. To ćemo ponoviti. Ana, nova pesma, najnovija, koliko je stara sad ovo koju ćemo slušati? Ne znam sada ko će priča o starosti. Ima već ne znam koliko meseci, ali zove se Hoću, hoću. I radila sam je zapravo za seriju Popadija. To je glavna numera koju je gledao, zna, čuo je milion puta. I ona je ujedno i prva pesma koja najavljuje moj album, koji se zove Filter, koji sam onako samo radila sve i tekstove i muziku. I mnogo sam srećna zbog toga. Sam svoj majster. Sam album izašao, izvini, ili izlazi? I nije, ja sam smislila neku tehniku izbacivanja jedno po jedno. Dobra ideja. Nemam pojma da li to tako treba, ali meni se sviđa. Generalno, mislim, ljudi danas albume ne konzumiraju kao nekad, onako integralno. Pa sam ja smislila da ću to tako da... Već single po single. Da, u kontinuitetu da izlazi jedan po jedan. Ljubavne numere kakve su? U tvom maniru? Pazi, ovo je ljubavna, čućiš, ali sam se na albumu ovaj put bavila i nekim temama
pa društvenim, tako da kažem, nekim socijalnim fenomenima kojima smo svi okruženi i već su nam normalni, ali sam ih ja sagledala onako šta je pozitivno, šta je negativno i prikazala obe strane medalje. I to mi u stvari bilo najzanimljivije kad sam radila tekstove. Možda ljubav jeste uvek zanimljiva tema i o njoj uvek može da se piše, ali ovo je nekako ono što živimo danas. Čućemo hoću. Zauzmi poziciju slobodno na ovaj centru. Htjela sam te pitati samo nešto. Kaži. Vidim ove neke slagalice, ću moći da ukradem jednu, da odnesem deci. Pitaćemo našu gostu. Možda se krade scenografiju. Videćemo. Samo zauzmi poziciju. Mijana, rekli smo kada igrate obraćanje naciji? 18. 19. jun. Atelje 212. Još nešto gdje te možemo gledati, neki novi datum i da znaš. Ne pada mi trenutno ništa. Dobro, nek to ćemo završiti. Hvala ti puno na gostovanju. Ana Štajdohar u nastavku Šarenice. Hoću. Hvala.
Još malo pa kraj ove šarenice. Na kraju razgovor sa našom dosadašnjom urednicom Anetom Ivanović, koja posle 5 godina i 3 meseca rada rešila da nam kaže čao. Inače, da znate, Ana i ja imamo ove slušalice u ušima i tu često slušamo iz režije šta nam kažu. I tu uglavnom njen glas kroz sve te emisije govore je bravo Ana i pobogu Slobodane, šta to pričaš. Aneta, dobar dan. Dobar dan, Slobodane. Ovo između ostalog istina, tako? Umem da preteram. Delimično je istina, ali ti si mnogo puta od mene čuo i bravo Slobodane. Istina. Zato što ti umeš da pronađeš ono što niko drugi ne vidi, ti uspeš da uočiš neku sitnicu, nešto zabavno, zanimljivo, što nije predviđeno uopšte košuljicom, scenarijom i tako dalje, i da od toga napraviš šou. Ali da li je to zbog toga što nas je... Slobodan. Da li nas je Nataša, naša koleginica, zbog toga zvala da smo ti umetnici, a ona i Ana da su vojnici? Da, pa to je ta zanimljiva naša podela u redakciji. Njih dve vole sve da slože i hvala Bogu na tome. Poznaš šta bi bilo, Slobodane, da smo ti i ja sami ovo radili. Ali nas dvoje malo volimo da razbucamo stvari, to jest da unesemo malo neki zaplet neočekivani u sve. Kako si reagovala kada te pre 5 godina rukovodstvo RTS-a pitalo da budeš urednica Šarenice, koja je 13 godina pritom išla, Žika Nikolić, kolega, bio zaštitno lice, je to bio novi izazov? Pa bila sam šokirana prvo, a onda sam shvatila da je to izazov, a ja imam tu taj neki poremećaj da strašno volim izazove. Da. I smatrala sam da je to jedan brend RTS-a koji, sad koristim tu reč brend, ali da je to jedna emisija RTS-a koja zaista treba da postoji i da ne treba da zavisi ni od koga lično zapravo, nego je važno da postoji u javnom prostoru, važno je da postoji na javnom servisu, i onda je bio izazov da vidimo je li to postoji ili je to bilo zasnovano samo na jednoj osobi. Ali opet napraviti nešto drugačije, malo promešati kašte koju si ti uspešno uradila. Ja mislim, pa nisam samo ja, to smo zajedno. I onda kad sam čuvala da ćeš ti da budeš voditelj, ja kao ja, ne. Opet. Mi smo inače nekad radili zajedno dnevnik, Slobodan i ja, tako da... Ja sam u sportski deo. Tako da imamo to zajedničko iskustvo. Da. I onda smo zajednički nekako u tim prvim danima pokušali da složimo taj mozaik. Dobro. Jer u Šarenici se tako na izgled spajaju neke nespojive stvari. Dobro. A zapravo sve to ima vrlo smisla u našim glavama, kako to sve zajedno damo gledaocima ta 2 sata. Pazi pitanja. Da li smo bili uspešni, da li smo mogli bolje? Šta je tebi lično bilo najlakše i najlepše, šta ti je najteže bilo u emisiji, osim putovanja kombijem po 5 sati po Srbiji? Šta kažeš, jesmo uspeli, jel smo dobri, jel treba budemo bolje? Uspeli smo, to pokazuju rezultati, da smo uspeli. Izdržali smo mnoge izazove. Mislim, sećam se onog strašnog perioda za vreme korone, kad je prošao karantin, to je jedino vreme kad mi nismo radili, onda dok je trajala korona, radili smo i... Pod maskama. Pod maskama i, mislim, 100 puta dileme, kako, šta, da li će se neko zaraziti, koliko ljudi pozvati, pod jednim strašnim pritiskom da ljudima je potrebno olakšanje neko koje im ova emisija nudi, a s druge strane svi bi se najradije zatvorili i ćutali. I to je bilo i nedavno povodom ove tragedije koje su nas zadesile kao društvo i svakog pojedinačno. Također smo imali taj izazov kako da napravimo emisiju, a da ne deluje kao da nas briga za sve, jer nas baš veoma briga i svi smo bili vrlo pogođeni, a da to bude sa ukusom, da nikoga ne povredimo i da ljudima opet pružimo tu vrstu nekog olakšanja, jer posebno u ovom vremenu danas kad je televizija tretirana kao neka bolest, mislim, po svemu što može da se pročita danas o televiziji, skoro da niko nema ni jednu lepu reč da kaže o televiziji. Da. Mislim da smo se mi trudili da i nastavit ćete da se trudite vi, a naravno da znam da je tako, da ova emisija bude lek. Znam da ti je najlošija pesma koju si ikada čula moje izvođenje u kombiju pesme Vuk Magarena Plot nagonio, ali šta je jedna od tvojih omiljenih pesama? Deo Šarenice kaže da je slušao svaki dan po 15 puta od tebe. Znaš koja je? Imaš ideju? Sale Sedlar peva.
Znaš koja je pesma? Da. Kako se zove? Lagala. Draga moja, Sale Sedlad je tu s nama u studiju za tebe samo. Sale, izvoli! Lagala si, lagala, da si mene sanjala, one noći kad si nazvala. Lagala si, lagala, o drugom tad si maštala, samo te je zasvrbela. Da ti duša meka smilena, lagala i varala, drugom se udvarala i moje srce slomila. Jesi videla slike kakve su bile u toku pesme? Da, rasplakali ste me. Za pet godina i nešto smo to radili. Vidi sad ovako, da ne bi plakala. Ovo je poklon od kancelarije u kojoj se nalazi uži krug ljudi Šarenice. Ja. To je za Vile. I to je da budeš, to je za Vile i to je da budeš u društvu Harija Potera i mađioničara i da ostaneš mađioničar u medijima i dalje. Zato što ćeš se baviti produkcijom i filma i serija što ti najviše voliš. Ali to ostavi sad ovde da prespava, jer ću te zamoliti da mi nešto učiniš. A to je da kreneš sa mnom na mesto gde je bila generalna najava ove emisije.
i da te zamolim da odjaviš ovu Šarenicu. Ali pre svega toga imam još nešto od celokupne ekipe Šarenice. Iskočit ću iz svih kadrova, a to su, draga moja, ove ruže. Stani ovde do mene, molim te. Hvala ti za ovih divnih 5 godina koliko si bila urednik ove emisije. 5 godina i 3 meseca. Nastavit ćemo tvojim stopama. Nadam se da te nećemo izneveriti, da ćemo biti dobri. A tebi hvala što si bila sa nama svih ovih godina i što si napravila ovakav program za ove ljude koji su gledali ovo. Ja želim samo da vam se od srca zahvalim. Sad ste me rasplakali malo, pa sam izgubila i glas. Ali hoću da kažem da sam veoma ponosna na sve nas i ove ljude koje vidite i koje ne vidite i koji pripremaju ovu emisiju, jer mislim da smo stalno pokušavali da pronađemo dobro u našoj zemlji, u nama samima, i da to pružimo gledaocima. I imam u vas svo poverenje da ćete to da nastavite, da radite još više i bolje i da Šarenica će se gledati iz nedelju u nedelju. I, dragi gledaoci, radite to jer to je lek. Čuo sam, siguran sam da kad bude lagala je lagala, lagala se lagala, da će se setiti uvek nas. A ovo je jedna pesma za kraj koje se često setimo svi zajedno, ti i ja smo dva sveta različita. To će otpeviti Đole Čavić za kraj, a ti kaži da se vidimo i sutra u 9 sati. Izvoli. Sutra u 9 znate gde treba da budete. Hvala ti.
ostaće u gradu tom.